Trenutno se nalazim u naselju Senjak pored zatvorenog bazena koji zaista u poslednjih nekoliko godina poprima potpuno novi izgled. Pored izgradnje bazena, uređenja prostora ispred, izgradnja solarnih panela, sada radimo mini pitch terena i parking prostor, sagrađeno je nekoliko stambenih zgrada i mogu slobodno da kažem da je postao deo grada koji zaista doživljava jednu veliku ekspanziju u smislu stanogradnje, sportske gradnje i tako dalje. Očekujem da i neki poslovni prostori krenu sa izgradnjom i to naročito nakon izgradnje ulice Ćirila i Metodija koju planiramo za sledeću godinu. Što se tiče konkretno ovog gradilišta, to je prostor između bazena i stadiona Radničkog. Radimo uređenje prostora u smislu izgradnje mini pitch terena, izgradnje 40 parking mesta za automobile, 3 parking prostora za autobuse. Naravno, bit će postavljen mobilijer, kompletno nova rasveta. Radove izvodi preduzeće Zlatko Ivanović iz Pirota i AD Drumovi, naravno tu i Soči uključen kao podizvođač, što znači da pirotske firme, pirotsko znanje je potpuno uključeno u realizaciju ovog projekta, što mene posebno raduje, a vrednost radova 19 miliona dinara. Ja očekujem da za nekoliko dana radovi potpuno budu završeni i da ovaj prostor predamo našim sugrađanima na korišćenje. Siguran sam da će privući veliku pažnju najmlađih, zbog ovog terena koji po meni i po svim karakteristikama jeste jedan, možda čak i najbolji mini pitch teren u gradu i to je ovo treći koji smo uspeli da sagradimo, a da najavim da ćemo u narednom periodu, naredne godine već krenuti sa izgradnjom Adrenalin parka ispred bazena i to je posao koji smo dobili kroz prekograničnu saradnju, takođe jedan jako interesantan projekat gde planiramo da uradimo stazu za rolere, biciklističku stazu, mini golf teren, prostor za decu, igranje i tako dalje. Tako da, kao što sam i rekao na početku, ovo je deo grada koji zaista doživljava ekspanziju i nadam se da će tako nastaviti.